Pre pandemije koronavirusa u organizaciji Crvenog krsta na teritoriji grada Šapca održavano je između 80 i 90 akcija dobrovoljnih davaoca krvi. U posljednje dve godine taj broj je iz poznatih razloga nešto smanjen sa trendom porasta i povratka na prvobitne brojke. Za ove zadnje dve godine smo do nekih 64-5 akcija imali godišnje i u prošloj godini smo došli do negde blizu 3000 jedinica krvi. U ovom periodu sada, od početka godine pa do sada, imali smo 24 akcije i oko 1070 jedinica krvi. To je dosta dobar rezultat, obzirom i na sve ostale okolnosti koje su nas pratile ove zadnje dve godine, a inače akcije se održavaju one redovne svake srede u kulturnom centru, plus akcije koje organizujemo po radnim organizacijama i mesnim zajednicama na seoskom području. Jedan od višestrukih dobrovoljnih davaoca krvi 64 puta je Šapčanin Milosav Jovanović. Počeo je, kako kaže, na služenju vojnog roka i od tada nije prestajao. Od tada nisam više prekidao, davao sam, nisam vitlao neke brojke, davao sam, jednostavno sam se osjećao uvek kad god dam krv ili kad god treba da dam, kad dođe taj red, nekako se osjećao sam da sam dosta korisniji, da jednostavno svaki čovjek mora da nađe neki način, da osim onih obaveza svojih, porodični, radni, da nađe neki način kako da se osvrne, pogleda oko sebe i da vidi ljude oko sebe, da jednostavno tu nađe motivaciju da pomogne na bilo koji način. Mislim, mnogo je načina da se pomogne ljudima. Ja sam jednostavno izabrao ovaj i mislim, i danas dan se osjećam zbog toga jako, jako lepo. Na današnjoj akciji dobrovoljnog davalaštva, kako kaže, desio mu se peh. Pravilo o životnoj dobi davaoca krvi su neumoljiva i jasno precizirana, a on je starosnu granicu za dobrovoljne davaoce prekoračio. Danas se desio se jedan peh, nikad u životu nisam bio vraćen. Dešava se to nekad zbog umora. Danas su me vratili, jer evo, dva dana sam ušao u 66. godinu i nisam ni znao da je to toliko pravilo, precizno, kompjuter bukvalno ne prihvata. I sat vremena kad uđeš u 66. jutro sam popunio i obrazac, sve. Bilo mi malo čudno što juče nisam dobio informaciju preključe da je danas akcija. I došlo mi nešto u glavu, pa da li je moguće da to tako registruju? I danas mi, ajde da ne čekam red, vidim veliki red, da pitam doktorku. Ona se izvinjavala se. Da, ona se izvinjavala, kaže nije do nas, ja bih vam rado učinila, hvala vam da ste živi i zdravi, čuvajte se, ali ne možemo, jednostavno kompjuter je rekao svoje i to je to. 64 puta sam dao danas i mislio sam danas, znam, simbolično 65. put, zato sam napunio 65 godina, ali eto, nije mi se dalo. Nije ispunio želju da krv da po 65. put, ali je ostavio trag humanosti koji bi trebalo da slede mnogi.